Ma do, grwys y si, e, weith yna, ni. Oh, hello, Tetra Sunshine. Mae a prava, cura na rasla. Kako si? Dobro sam, evo i ja. Ma je sve ispite polaže, momke ganja, ljubi mati. A beautiful. Ma ti tetke se nada, ma njoj. Ti, kako si ti? Well, evo ja, drink am coffee. Enjoy am day. Yeah. Yeah. Ja, hajde onda me sada pa se čujemo, hajde. Draga mama, koliko sam ti puta rekla da mi ne okričiš tako kad te neko nazove? Pa šta sam samo okrenula da te vidi žena? Samo neugodno nisam te pojela. Da mi je žena nazvala me. Da je neka čeri nazoveš. Pa eto nemoj okretat, ne okričem ni ja tebi kad ja pričam s nekim. Hajde, sve vam smeta. To neću više nikad nikom se ni javiti okretat. Maj moja se nada odšla na neku ekskurziju, ne znam ni ja. Evo zove. Halo. Gesture. He, mama, evo reko samo da ti javim da smo stigli i da vidim gdje si ti, šta ima. Evo i mene imaju mi žene, vidi. Aha, pa hajde onda. Čekaj, ne vidiš, stani, uključit ću ti. Kako se, kako ću, evo, jesam li okrenula. Ha, hajde, uživajte. Čekaj, stani. Ma ne znam, okrenut ću, evo ovako ću. Jessičer se nada. Kako se teta Fikreta? Šta ima? Pičo joj je fino. Jo, jesti lijepo. Pre dobro, evo lijepo je vrijeme i ovdje. Trebala si i nas povest. Ma ja šta dok mati plaća? Ma ja. Hajde samo nek uživa. Ma samo ti uživaj dok si mlada. Kad vako ostariš koji mi samo ćeš kape ispijat. Ja. Nemoj da curcu zamaram, uživaj. I što onda pa ćemo se mići? Evo im uleke lepe leke te, čekaj. Znam evo ovako. Pa šta ima čer se nada, kako si? Maše, jel ti maše, jel ti mašeš li? Maše, ja. Kako ste te tamo leke lepe leke ta? Mašala, mašala. E ko to ima s tobom, ha? Pa nešto vas slabo čujem. Ma da nam se ne šudat, ha? Nemoj nam pobjeć tako, ne valja. Ovdje ga lama, pa... To je Čerimina mala sa vama. Poselami, reci, bila sam joj kod matere jutros. Krompirušu pravila, ja. Eno ti čače tamo. Pa mahnio. A ništa, onda mama i čućemo se kad... Pijemo kafu, čekaj. Vidiš li, ha? Vidi, mati napravila, nema tebe da napraviš. Ajte, žene, ja. Dobro, onda hajde. A, čekaj da vidim kako je vrijeme da ti pokažem. To nešto nikako, vidiš li? Nek' si mi rekla. Hajčer, hajde da ti ne smetam onda. Nazovi poslije, kad budeš sama. Ako još ko dođe, nazvaću ja tebe, hajde. Čaba, ti njoj pričaš. Vala si mi još i do prodavnicu, ovdje vidim jesu me radnice požele. Eto me.